koji ovde upleteni su zadrugari, oni su glavni akteri ove priče, i Marko Đedović i ti, evo i Anabela sad, koja će da primi taj poklon od tebe. Sa Anabelom si u kontaktu, je li tako? Da, da. Sa Lunom više ne. Ne, sa Lunom nisam više u kontaktu, niti planiram više to da budem. Kao što sam već govorio u Zadruzi, ja sam neko koje celog života, evo već 37 godina, i tekako pružam ljudima priliku, dajem šansu i da, moja deviza u životu jeste da svako od nas živi čovek i tekako ume da pogreši, ali kada neko postane drzak i bezobrazan i kada zaboravi sve ono što je određena osoba za tog nekog uradila, onda na bezobrazluk odgovaram upravo na taj način. Znači, na izdaju i bezobrazluk odgovaram apsolutnom blokadom i mene ta devojka više apsolutno ne zanima. Onog dana kada je bila ovde u emisiji, kada je izgovorila sve one stvari koje je izgovorila, prvo sam bio šokiran. Mislim, gledao sam emisiju, onako bio sam nem i nisam mogao da verujem da iz njenih usta izlaze rečenice da ja za nju ništa nisam uradio. I da se razumemo, dragi gledaoci, primio sam nekoliko poruka od strane, od te druge strane podrške, gde su mi rekli kakav si ti to prijatelj kad ti o tome pričaš javno. Ja nikada o tome nisam pričao, niti bih pričao javno da je neko zaboravio sve ono što sam uradio. I nisam ja taj koji se odrekao nje, već ona odrekla mene. I ja sam samo ispoštovao njenu želju, ali ovog puta bez ikakve mogućnosti za pružanjem prilike ili šanse da išta može da se nastavi u tom odnosu. Onog dana kada sam, zapravo tu noć kada sam napisao ono javno pismo koje je itekako podiglo veliku prašinu u javnosti, tog dana sam samom sebi rekao, ok, budi svestan da na ovaj način rizikuješ da ćeš izgubiti i Anabelu kao njenu majku, kao svog prijatelja, iz kog razloga, zato što je ona njeno dete. I prosto normalno je, i ja bih bio najsrećniji čovek na svetu, da već sutra mogu da pročitam u novinama da su njih dve u sjajnim odnosima. To bi svako želeo normalno. Evo, iskreno ti kažem, nemam problem ni sa tim, žrtvovaću svoje prijateljstvo, samo da se majka i ćerka dovedu na nivo pomirenja, da budu ponovo zajedno, da se ponovo vole. Ja ću svoj život nastaviti dalje, tako da, eto. Mirko, samo te pitam, da li se kaješ zbog bilo kojeg slova koje si napisao u pismu? Ne kajem se ni zbog slova, niti bilo kojem svoje radnje. Čovjek sam koji tekako dobro promisli sve pre nego što uradi ili kaže. Dovoljno sam već zreo, sada već mogu to da kažem, posle svih životnih iskustava, lomova i haosa koji su mi se desili, pogotovo u proteklih nekoliko godina. Vrlo sam svestan šta radim, vrlo sam svestan šta pričam, vrlo sam svestan šta govorim, ali jednom za svakda mora da se zna kad je kraj, kad je tačka, kad je dosta. Konkretno pričamo o ovom odnosu. Dragi gledalci, vi ćete sada čuti sadržinu pisma koju je napisao Mirko Gavrić i uputio ga Luni, a možete ga pročitati i na našem portalu pink.rs, ali mislim da je veoma bitno da sada saslušate šta je Mirko rekao Luni za koju se tako borio. Kaže, nekada bih ovo pismo počeo rečenicom. Lunka, razmaženo moje dete malo. Danas ti se obraćam samo imenom, jer sve drugo si izgubila. Luna, dokazao sam više puta ko sam i šta sam u tvom životu, pre i tokom realitija u kom si već treću godinu za redom pokazivala samo najgore ljudske osobine. To da ti nisam prišao i pokušao s tobom da pričam, govori detalj kada sam ti u garderoberu pred tvojom majkom, a žrtvujući svoj honorar rekao da prestaneš da pominješ ljude, a ti znaš koje ljude, jer su spremni da ti unište život. Pritom, izvini što sam u tom programu, kao i ti, zarađivao novac, te sam morao da ustajem svako jutro u 11, a da ležem opet svakog jutra u 7, a da ti spavaš do 17 i uglavnom samo spavaš. Nismo svi svemogući kao ti, Luna, pa da imamo privilegije. Meni moj zarađeni novac jako znači, jer od njega isključivo i od svoga rada živim. Slikanje ne naplaćujem. Poštujem svakoga ko mi piše, priđe i zatraži fotografiju sa mnom. Lep je osjećaj kada ti niko ne izgovori ni jednu ružnu reč, ali ti to ne znaš, nažalost. Svojom odlukom da budem deo realitija, dao sam priliku da može svako da mi priđe, jer živao sam u kući svih tih ljudi putem kanala radiotelevizije Pink 10 meseci unazad. Kada si u prvoj sezoni za sve što si izgovorila i uradila, bila najstrašnije osuđena. Ja, jedino ja, sam stao u svoju majku. Tada te se i otac stideo. Branio sam te i trpeo poniženja, uvrede i pretnje kako ću brzo završiti na groblju. Ali se nisam plašio, Luna, jer sam bio hrabar čovek koji ima svoj stav. Da, Luna, ja imam stav. Ako te i to već zanima, ni sa kim se ne družim, niti viđam iz zadruge. Vreme provodim u svojoj kući sa svojom porodicom. Ali ti si zaboravila i šta znači ta reč.
Uspela si da pljuneš i da poniziš svoju majku javno, ženu koja ti je podarila život koji danas imaš. Zajedno smo ona i ja razmišljali kako da ti pomognemo kada izađeš iz zadruge. I nađemo ti zanimanje kako bi ti skrenuli misli od svega ružnog što te je čekalo. Tako si dobila modnu liniju, a da, sećaš se pesme na 3 metra iznad neba? Ne, sećaš se. Da je se sećaš, nikada ne bi posumnjala u mene kao čoveka, kao u tvog prijatelja. Ja, Luna, imam sreće da me ljudi mnogo vole i nekako svi žele da su mi tako blizu. Ne zato što sam ljigav, Luna, ne. To je zato što je moja širina tolika da imam razumevanje čak i za odraslu devojku koja javno ima seks sa oženjenim čovekom pred njegovom još uvijek zakonitom ženom. Ja ljudima vraćam osmeh na lica. To je moja moć. Dok sam boravio u zadruzi, ti si bila napolju. Otpratila si me zato što sam za Sašku Karan imao lepe reči. Da. Saška se meni pokazala kao prijatelj. Uvek je bila tu. A čekaj, zašto ja tebe nisam otpratio i podneo tužbu kada si u zadruzi 1 iznela najveću budalaštinu da sam gej? Zato što ja znam da si ti glupa, da je ti glava prazna. Ni ovog puta nisam bio ljut na tebe, prošlo je. A sada sam stvarno ljut. Baš onako kako su ljuti svi oni ljudi kojima si tokom života okretala leđa, a bili su ti iskreni prijatelji. Ako ništa više, sigurno ćeš me pamtiti tokom čitavog života. Dao sam ti priliku da zaradiš novac i od njega kupiš sve ono što imaš danas. Drago mi je što si se i tu upisala na onu mnogoljudnu listu ljudi kojima sam dao sve, a dobio nož u leđa. I ti ćeš, kao i oni, jednog dana držati moju sliku na zidu. Još jedan jedini je, jer jedan jedini je Mirko Gavrić, tvoj bivši prijatelj. Ne, ne, prijatelj, ja ne umem da mrzim, ali i to je tebi, Luna, nepoznanica. Ovo je pismo koje je Mirko Gavrić uputio Luni. Nadam se, dragi gledalci, da ste shvatili težinu. Meni je bilo mnogo teško da ovo čitam, reći ću da su mi se ruke malo oznele. Iskreno ti kažem, i tu nisam mnogo toga napisao, baš iz tog razloga što sam opet imao neki osjećaj da je trebalo da je opet štedim kao dete svog prijatelja, ali onda je gospođa Đogani izjavila da sam čak, on je nebitan. Okej, evo, jedan nebitan lik. Ti se obratio javno, jer bez tebe očigledno ne bih umeo da živim, ne bih umeo da funkcionišem i ne bih mogao da poslujem. Samo ti si očigledno jedna, da kažem, pa možda i vrsta reinkarnacije osobe koja je, tebi se, Luna, direktno sada obraćam i verovatno će ovo biti poslednji put. Ti si verovatno jedna vrsta reinkarnacije koja je to mene stvorila i produžila moj životni vek kada je moj posao u pitanju. Ti si mnogo razočaran jer kada si ušao... Pa kako da ne bude, Milana? Evo da te pitam iskreno, čekaj. Znači, cela država drvlja i kamenje po tom detetu pre 3 godine. Pritom, uvukoše me u priču s kojom nemam veze. Znači, ja, kao moja svadba, oni se tu upoznali, plesali ljudi. Da li vi stvarno očekujete da ću ja na svoj svadbi da idem od gosta do gosta i da muvam te goste i da smišljam da će gospodin Željko Mitrović za 1,5 godina da smisli jedan realiti koji će se zvati Zadruga, u koji će ući Sloba i Luna i Kija i gde treba Sloba i Luna da se smuvaju i onda, ne znam, da napravimo priču, to su budalaštine. Onda na sve to natovere mi etiketu kako se ja ložim na Slobu. Zašto? Zato što je ona od mene kao svog prijatelja tada putem mog kuma Marka iz Tropika. Marko, brate, pozdravljam te puno. Dobila poruku, skloni se od Slobe, smradje, volite mama. Ona je istu noć to otišla kod drveta, izlupetala tamo da je dobila. Ja sam zbog toga dobio i tekako velike packe. U tom trenutku sam radio za ovu televiziju. Zloupotrebio sam svoj službeni položaj. Znači, toliko stvari sam žrtvovao u svom životu s namerom. Znači, apsolutno nisam razmišljao o posledicama. Što se na kraju pokazalo da je tako. Znači, nisam razmišljao o posledicama. Ušao sam tamo, pokušao s njom da pričam, rekao je da želim s njom da pričam. Istu noć sam je uvukao u taj garderober. Pokušao sam da pričam, ali ona je jednostavno druga devojka, druga žena. Mislim, ne znam šta drugo da ti kažem. Znači, ako si spreman, brate mili, da prodaš rođenu majku, rođenog oca, da izgovoriš onakve stvari, onakve uvrede. Mislim, prošli smo 12, draga publiko, bio sam u realitiju, inače ne pisam na televiziji, ali nekako valjda živeći sa onim ljudima tamo. Da ona svoj rođenoj majici kaže da puši kurac. Mislim, izvini. Koje normalno dete će to uraditi, pogotovo prema roditelju koji ti je... Ako ništa više, ajmo sve da zaboravimo. Znači, da ništa Anabela uradila nije. Dala joj je život, bre. Pa meni je moja majka bog, znači boginja. Žena koja je ostala udovica u jednom trenutku u svom životu sa 2 dece, izvela nas na pravi put. Postali smo normalni, pravi, hrabri, pošteni ljudi. Vredni ljudi.
ta Anabela se za tu Lunu toliko borila. Ja se sećam u tom trenutku kada je cela država okrenula leđa, kada ih je pljuvala, stavila na stup srama. Jedina ja osoba koja ima veze sa javnim poslom sam stao za Anabelu i rekao, ok, izvući ćemo je, podići ćemo je na noge, moći će da radi, nastavit će svoj život. Ona je žena lupala glavu šta bi ona mogla da radi, čime bi ona mogla da se bavi kad izađe odatle. Onda smo došli, eto, ona je zapravo došla na ideju da se napravi ta njena modna linija. Ja sam joj pravio i dizajn onih logotipa koji su štampani na tim stvarima. Anabela je maltene svaki drugi dan dolazila kod mene kući sa uzorcima te garderobe. Znači, da ne pričamo o muzičkoj karijeri. Kada je izašla, nije smela na ulicu da izađe. Plašila se da izađe na ulicu od pogleda ljudi. Kod mene je boravila, pa se onda desila i ta pesma koju je ona zaboravila na 3 metra iznad neba, koju su eto tako neki ljudi prokomentarisali kao neki moj pokušaj u stvari kao da postanem bitan. Da ste razumeli, draga publiko, jednom za svakda da to kažem. Ja sam u svom poslu i tekako cenjen, jako poštovan i tekako sam bitan. Sarađujem sa velikim zvezdama, sa velikim imenima i sa, evo, kao što je i dokazano, sa najjačim televizijskim kućama na Balkanu. Moje pevanje nije moja karijera u smislu da ja snimam da bih odlazio na tezge i pevao za 1000 ili 2000 eura. Znači, to ne radim zbog novca, radim isključivo zbog ljubavi i zato što mi se može. Izvinite što sam u svom životu sebi omogućio da mi se nešto može. Mislim da smo sada definitivno jasno stavili tačku na tu priču da se ja nešto trtim i da se trudim da kao nešto medijski uradim. Evo, iskreno ti kažem, desilo se da sam bio u toj zadruzi i nisam bio toliko aktivan. Ja priznajem da nisam bio aktivan. Pogotovo ne, se tako bilo, da. Pogotovo za Crnim stolom. Bavio sam se sobom nekim svojim životom, iskoristio sam reality za povratak samog sebe, da vratim samog sebe sebi. Uspeo sam u tome. Pa me taj narod opet držao 6 meseci. Posle su me vratili. Razumeš? Znači, i tekako neko u ovoj zemlji želi da čuje i moju reč. I ako ništa više, sigurno je da sam poseban i drugačiji od 49 ljudi koji je boravilo u onoj kući zajedno sa mnom. Zato i jesam odabran na castingu da dođem tamo. Da li ti misliš, pošto isticao si da ne želiš da se mešaš u vezu nje i Marka i da ti to uopšte tebe ne zanima. Ti isključivo pričaš o njenom odnosu sa majkom, da, tako? Da. I rekao si, ali ćemo o tome svemu najviše pričati. Da. Nisi nešto posebno davo na značaju, nisi razgovarao sa Lunom nešto sa satima, ne, pokušao ne, da, ne. Iako je ona govorila da si ti neko ko njoj istinu govori, ma kakva da je ona, tako? Da, ja to je rekao svima govorim istinu. Misliš, da li sada da možeš uopšte Marka da umešaš u tu njenu odluku da te da te otprati, da te izbriše života. Ajde, potrudit ću se da ovog puta, kako se zove, zloupotrebim Lunu i da kažem, nebitan je. Meni je on nebitan. Ne znam kako da ti objasnim. Ako ti neko dođe u život u poslednje 2 godine, kako možeš da zaboraviš na nekog ko je tu već 15-20 godina? Ali opet se vraćam na onu rečenicu. Ako si sposobna i spremna da onu koja ti je život podarila napušiš kurcem, pred milionima, šta ja onda treba da očekujem od tebe? Znači, šta, prosto, znaš, mislim, ne znam da li me razumeš. Naravno da nisam očekivao. Nisam očekivao zato što sam joj kao osobi verovao da je puna ljubavi i da je svesna situacije, da je svesna svega, ali evo, dokazala je da očigledno nije svesna i da joj je glava šuplja, baš tako kako sam i napisao u tom pismu. Da, glupa je. Ona je glupa. Ona je glupa zato što sve ljude u životu koji su bili prijatelji, i to iskreni prijatelji, ti znaš odlično o kome ja pričam, ne moram nikoga da ovde sada imenujem, znači, svi ti ljudi su iz njenog života otišli samo zbog njene lude glave, zbog njene gluposti, zbog njene budalaštine. Okretala im je leđa na najjeftiniji mogući način. Znaš, prosto. I onda se posle seti tih ljudi, pominje ih javno, plače, gleda njihove slike i govori, jao, znaš, zbog toga i zbog toga. Pa, poenta je, devojko, da uključiš mozak. Znači, prvo ispeci, pa onda reci. Nemoj da ti non stop jezičina ispred pameti. Sad se zapravo i dovodi pitanje da li... Kako je bila Anabelina reakcija kada je vidjela ovo pismo ili pročitala je? Podržala me. Podržala me i rekla je dosta si ćutao i ti. Iskreno, tad kada se desila priča da je ona lupila to u Zadruzi 1, da se ja ložim na slobu, Anabela me je zvala i rekla imaš svu moju podršku da slobodno pokreneš tužbu, iako mi je dete i ja znam da je voliš. Znači, slobodno, ovo je ipak javna kleveta. Ja sam joj tada rekao, pobogu, da li misliš da bi zbog takve gluposti ja sada nju tužio? Znači, prosto i tada sam imao razumevanja, svestan sam da je od tamo gde jeste, da je to za nju jedno potpuno novo životno iskustvo, ali, izvini, već posle 3 godine
Mislim da je bilo dosta da se neko piša po meni. Znaš, da li zanimljivo neće. Šta sam ja sad, na primjer, i kao bivši učesnik, i ja odlično znam koliko si ti podržavao Lunu u prvoj sezoni, ali ovdje u ovom pismu prebacuješ je nešto ili nabiješ je nakon nešto što si podržao. Ne, to sam te reći. Nisam to nabio. Spavaš sa oženjem muškarcem. Ne, daleko od toga. Ja nisam želeo ništa da nabijem na nos. Ja ništa od toga napisao ne bih da ona nije rekla da ja nisam nikada ništa. Ali misliš to da je to ogavno što je spavala sa oženjem muškarcem ili ne misliš? Da se razumemo. Znači, kad je ta priča u pitanju, ja sam to ispričao tad, pričat ću uvek i uvek stojim iza toga. Moje mišljenje je da ako si slobodan, imaš prava da radiš šta hoćeš. Ako tebi druga strana koja nije slobodna kaže da od tog braka nema ništa i da je taj brak samo farsa i tako dalje, on je tebi na drugi način rekao imaš otvoren put i otvorene karte da ja i ti budemo u vezi. Ja ne znam šta tu ljudima nije jasno. Da je Sloba njoj govorio u toj sezoni, alo, devojko, oženjen sam, volim svoju ženu, skloni se, pa da je ona na kraju njega silovala, naravno da je to za svaku osudu. Jel me razumeš šta ti pričam? Da. Znači, ja sam to pričao sada kada je bila priča vezana za Janjuša i za Maju. Maja je slobodna. Da, ona jeste. Ja ne kažem da je to moralno. To nije moralno. Ali ako ti dobiješ zeleno svetlo, vidi koliko devojaka poznaješ u životu, ja ih poznajem mnogo, koje su ulazile u veze sa muškarcima koje upoznaju tako u nekom klubu, negde preko nekih poznanika i tako da ljudi s njim u vezu 8 meseci ne znaju, po godinu dana ne znaju, su ljudi oženjeni. Ovi skidaju burmu, kriju brak, žive jednostavno dvostruki život. Koliko si ti bio uopšte upućen u Lunin privatni život nakon izlaska iz druge sezone, kada je Napoli obnovila vezu sa Markom? Koliko si uopšte bio ti tu prisutan ili se to tada već među vama su se pogubili konci? Ne, među nama se tada, pogotovo tada nisu pogubili konci. Ja sam se tada razveo, otišao sam na more, bio sam 3 meseca u Egiptu. Kada sam se vratio sa mora, video sam se sa njom i sa Markom. Sad slagaću te da li je to bilo 2 ili 3 puta, toga baš tih detalja ne mogu da se setim. Znam da smo se videli, eto recimo neka bude 3 puta. Porazgovarali i tada sam već dobio ponudu da uđem u Zadrugu 3. Pričao sam sa njima o tome da li mi je pametno da prihvatim tako nešto, da se vratim zapravo negde gde me baš, da kažem, i ne drže neka lepa sećanja. A onda sam na kraju presekao i rekao sebi, ono, znaš, kao hrabar, lud, što god da sam, idem i to je to. Mi smo tada bili u sjajnim odnosima, ušao sam u Zadrugu da bi negde kada je Ermina ušla, čini mi se, dobio informaciju da je mene Luna nešto otpratila na Instagramu, unutra mi je to prenela, kao naljutila se na tebe. Ja sam odložio u glavi. Ma vidi, Instagram je tu, ne znam ko ti objasni, mislim, Instagram je tu nebitna stvar. Ona je neko veće rekla, sad Mirko se ljuti na mene jer sam ga otpratila sa Instagrama i na osnovu toga gleda koliko je bitno naše prijateljstvo, a ne gleda to što nismo sat vremena proveli u Zadruzi, zajedno je porazgovarali kao ljudi. Evo, ja sam napisao pismo kad? Da. Ja se probudim u 11, odmah stiže neko pismo ili neki zadatak velikog šefa, sednem dok ja popijem kafu, gospođa se budi u 5 popodne. Ja se stvarno izvinjam što nisam Luna Đogani, veliki šefe, pa nisam mogao da dobijem ugovor da mogu da spavam i da radim što hoću. Mislim, iskreno. Čućemo večera šta kažu gledalci 067-7300-300 i Milica Kemez je tu, sa njom ćemo da pričamo tek, a da vidimo šta kažu gledalci.